noća su baš bile neke velike padavine, najkritičnije Bačina, Bošnjane, Zalogovac, Gornji Krčin. Ono što smo sanirali jedan deo, to se je negde oko 50% opet otkinone putevi na određenim delovima. Mi smo poslali naše ljude, tamo su na tim kritičnim lokacijama, mehanizacija ljudstva je već na terenu i činimo sve što možemo da saniramo te posledice i obezbedimo da nema rizik po ljudski život i po objekte. Ima komisija za stambene objekte, komisija za infrastrukturu i komisija za poljoprivredu koja će opisati sve poplavljene poljoprivredne površine. Sve su oformljene i čak su i juče bile i po terenu.